Ćao svima, dobrodošli u novi video. Javlja mi se jedan čovjek koji se zove Igor, koji prati ovaj kanal i kaže imam neku dijagnostiku, autodijagnostiku koja ne radi, ne pali se, nema znake života. Kaže pogleda nešto, sve izgleda kao da je okej, ali jednostavno ne pali. I pitao me da li mogu da pogledam i da vidimo da li možemo da rešimo. Ovo je ta dijagnostika, zove se ThinkScan 689BT, izgleda ovako. I to je ona, tako da danas nam je posao da je pogledamo i da vidimo da li je možemo oživiti, pa ne da trošimo puno vremena i da krenemo. I okej, da ne trošimo puno vremena, a odmah idemo dole na Crotch Cam. Ovo je ta dijagnostika, izgleda tako. Think Car. Od pozadi šta imamo? Imamo ThinkScan 689BT Automotive Diagnostic Tool, model TK689BT, working voltage je 5 V, znači princip rade na 5 V, working current 2,5 ampera i onda ovde made in China i serijski broj i to je to. Od gore imamo jedno dugme za paljenje i imamo dva USB tip A i tip C. I anything under here? Nema. Aha. Ali je ovo tvrdo, ne može da se otvori koliko je jak ovaj stand. That's nice. Dobro. Pre što išta uradimo i pre što je rastavimo, samo da vidimo da li zaista ne reaguje na ništa. Yeah. Ništa se ne dešava, ne pali se, bio je u pravu, znači ne radi. Pre što je rastavimo samo, mi moramo da upalimo DMM info panel i koristit ćemo amp metar da vidimo šta se dešava kad mi prikačimo USB-C kabel. A ako pogledate ovde ispod USB amp meter, piše 5 V, iBus je 0 zato što nije ništa prikačeno i ništa ne vuče struju, tako da vidimo šta se desi kada ga prikačimo na USB kabel. Znači vidimo da u stvari charging circuit, znači charging kolo ili kolo za punjenje, izgleda da funkcioniše, zato što vidimo da je amperaža ili struja povlači skoro pol ampera. 5 volts, ok, to je ok, i ovo je koliko vati koristi. Tako da, ja mislim da on ovde najverovatnije, sad ću da pogađam, ja mislim da on najverovatnije ovde ima ili lošu bateriju ili nešto izgorelo kod na ploči što je možda neki fuse pa ne dozvoljava da se upali zbog te ne znam, to je sad pretpostavka, ali vidim po ovo je jedan jako dobar simptom da je u kratkom spoju ovo bi sve se ugasilo i resetovao bi se amp metara. Pošto se to ne dešava, znamo da glavna šina što nosi ti 5 V nije u stvari u kratkom spoju, znači to je dobar znak. Tako da, ajde da mi to isključimo, ne treba nam ovo sada, to ćemo posle nastaviti. Šta imamo ispod? Ok, imamo Torx, čekajte, kad god radite nešto, ja volim ove separatore da koristim, zato što ja uvek vratim svaki šaraf nazad gde je bio, jer neki nekad nisu isti ili su različite dužine ili širine, i onda skenješ kućište tako što proširiš rupu. Ajmo mi to da skinemo. I kao što sam rekao, imamo različite dva mala koji nisu ko ovi ostali i oni se nalaze ovde ispod, a ovi ostali su izgleda sve isti. Ali opet, ja više volim kad ih vratim isto u svaku svoju rupicu, tako da ovo ćemo sada sklonimo i da ovo sada otvorimo. Koliko vidim nema neke žabice što se drži, samo se razdvaja, ali ne želim da povučem jako jer možda ima neki FFC ili FPC kabel koji je na ovom ekranu, pa možemo da ga očupamo. I imamo, evo ga ovde naranđasti, znači ja ću da ga okrenem ovako i dignem na gore, evo ga ovde. Ali pre što, dobro, ovo je za charging ploču, ok, that's ok. Ali praksa je uvek pre što skidate, nekad je jednostavno nemoguće, morate da skinete neki ovakav kabel pre što skinete bateriju,
ali ja ću da skinem bateriju radi sigurnosti i onda skidamo ovaj kabel, mada ovo nije za ekran, tako da ne verujem da bi ni škodilo. Šta ima na toj ploči? Ništa, apsolutno ništa. Ima dugme i ne vidim da ima neke SMD komponente, znači ima samo ovaj USB A i C i dugme za paljenje. Mnogo lepo i velike šarke su iskoristili, nice. Ok, i ovo je cela ta dijagnostika, znači većina je sve LCD, a od pozadi imamo bukvalno samo jednu ovu štampanu ploču. I šta piše tu? Ništa, neki serijski brojevi ovdje ako nekoga interesuje. Ok, mora da je na drugoj strani, da. Znači vidimo da ima i stvari na drugoj strani, ovo je samo zadnja strana, još gledam, rekao gde je ovaj glavni chip controller, nema ga, znači ispod se nalazi. Ali sada nama je posao da vidimo šta se ovdje dešava. Ja koliko vidim ovdje izgleda kao da je neko ovdje lemio. Sada ćemo da vidimo to na mikroskopu. Hajde se prebacimo odmah na scope. Sad, da li je to Igor radio ili neko drugi, nemam pojma. Ovo mi je sumnjivo. To ne izgleda fabrički. Ovo definitivno nisu... A možda i jesu, ne znam. A nešto sumnjam da je... Nešto sumnjam da je fabrika ovo tako uradila. Jer to generalno ide na pick and place mašinu i onda ide kroz veliku pećnicu i to se sve lepo zalemi. Evo na primjer ovaj. Da li su dirali taj? Ne, vidite kako ovaj drugačiji. A ovaj? Vidite ove ogromne blobove. Tako da, ali ne izgleda, mislim, ne vidim da je negdje napravljen spoj. Ne. Ova su blizu, ali ne dodiruje. Samo što je ružno. Malo ogrebana ploča, to možda nije dobro. Ako su ti vodovi presečeni, that's not good. Dajde mi vratimo bateriju da vidimo šta se dešava. Znači, vratit ću bateriju u njegov konektor. Palimo DMM info opet. I prebacujemo, u stvari ostajemo tu. Prebacite svoj multimetar u režim DC voltaže ili jednosmerne voltaže. I sad želimo, ili jednosmernog napona, sad želimo samo da vidimo šta se dešava ovde. Vidimo da je, ovde imate jedan plus na štampanoj ploči i ovde jedan minus. Znači ako dođemo ovde i ovde, 2,9, to je baš nisko, to je baš nisko. Da li je, sad ovde, šta je moglo da se desi ako je baterija, koja je nominalna voltaža, samo da vidimo. Okrenjem nju ovako. Šta ovdje piše? 15 point... Aga. Znači 3,8 volt, 15 vatni sati. Mnogo je niska baterija. Sad, ako ima BMS ovdje na ovoj bateriji, pretpostavljam da ima zato što ovdje, evo, ja ne znam ali ovo fabrički, taj papir mi izgleda sumnjiv. Igore, si ti drndo? Sklonit ću ovaj papir. Ima neku gumicu. Dobro. Ja ću da u stvari diskonektujem bateriju. Znači BMS je u stvari ovdje ispod. Ovdje je charging circuit, ako ovako okrenemo bateriju. Ove konekcije izgledaju ok. Q2, Q1 ovo su neki valjda MOSFET-ovi, verovatno. U1, evo ga ovaj. Znači U1 je verovatno vrsta nekog charging kontrolora ili kako se to kaže, battery management sistema. Ako uđemo još bliže, samo što ja sad pomeram mnogo. 301B i ovo je valjda T6AY. Da, ali ne vidimo da je ovdje nešto loše, tako da moja sad pretpostavka jeste da na ploči najvjerovatnije nema kvar, a baterija u stvari ne dozvoljava BMS da se puni zato što je jako niska voltaža. Jer BMS kad on izmeri voltažu ili napon baterije i kad padne između, ne znam sad kako je programiran, koji mu je neki odsek, kad mu padne ta voltaža ispod tog odseka, on kaže fuck you, nećemo da punimo više, jer možda smatra da je baterija loša ili nešto tako i to je bezbednosni sistem da ne bi imao još veći problem. Sad, koliko vidimo, ako dođemo na crotch cam, mislim, vizualna inspekcija, opet ću izvaditi da vidite, vidimo da u stvari baterija samo po sebi nije se onako nabubrila da izgleda kao jedan ljuti jastuk.
Tako da je skroz fina, nema vazduh u njoj, mislim da je baterija skroz ok. Ne mora da znači, ali moja pretpostavka je da je to. Sad šta možemo da uradimo, pre što krenemo to, istestirat ćemo brzo ploču, da vidimo da li tu možda postoji neki drugi problem. Znači, prebacujemo se na mikroskop, dolazimo ovde i sada palimo DMM info i prebacujemo se, možete koristiti, na primjer, ja ću da koristim beep mode da bi vi čuli, ali možete da koristite i diode mode ili mod diode, a možete i otpor, ali mislim da ne bi sad dizali glavu, ja ću staviti u beep mode da ja čujem, da ne moram da dižem glavu da vidim šta piše. Tako da, ajde da krenemo, znači beep mode znači kad ja dodirnem ove dve, onaj moj multimetar pišti i ovdje vam piše 000 ohma zato što je, mislim, kolo zatvoreno i nema otpora. Tako da, mi možemo da krenemo sad kako da testiramo išta na ovoj ploči, pa krenemo od samog inputa. Znači, ako je input ovde, to znamo, ovo je zemlja najvjerovatniji i sve ovo je zemlja. I jeste, znači to je okej, to je sve okej. Znači i ove sve tri da su sad zajedno ne bi bio kratak spoj. Zašto? Zato što ovo sve ground ili zemlja. Ovo je verovatno, daj da vidimo traku, da, znači ove sve tri su input, znači plus, a ove dve su ID sense pinovi da komunicira se BMS-om da vidi u kom stanju je baterije, koliko je puna i tako dalje, tako dalje. Tako da, znači ovo je okej što u kratkom spoju, a ovde ne bi trebalo i nije. Top. Vamo, nije. Top. Ove diode, ova ide na zemlju, tako da to je okej, ali ova strana ne. Daj da vidimo MOSFET-e, imamo dva input MOSFET-a ovdje, ako dođemo još blizu ovako, evo ga gate, nije, reverse, nije, ovako, nije i okrenemo pipalice na drugu stranu i nije. I sad ista stvar sa ove strane, nope, nope, krenut ćemo pipalice sad sa druge strane, nope. A ne, ovdje je gate. Izvinjavam se, znači ove sve četiri su zajedno svakako interno. Zato bipira. Ovo je gate, a ove tri ne bi trebalo biti zajedno isto. Good. Ok. Znači, to je sve ok tu. Ne vidim da ima neki kratak spoj na ploču. I sad možemo i nasumično da idemo ovako, stavimo, na primjer, crvenu pipalicu na zemlju i idemo random ove kondenzatore. Ovo je zemlja najvjerovatnije. Tu nema bip, znači to je okej. Idemo dalje, tražimo još neke kondenzatore. Evo ga imamo ovdje za zvučnik. Znači tu nema, ovdje nema. Ne, ovdje ima, ovo je ground, a ovo nije ground. Dobro, vamo. Dobro, to je sve okej. Ovdje je za ekran. Daj da stavimo ovako. To je okej. Kad vidite ove 0 ohma otpornike kao ovo, što piše 000, to je bukvalno, zamislite, kao da ima jedna žica. To ne radi ništa, ali znaju da pregore nekad, znači provodi. To nije kratak spoj, on treba da provodi i treba da bude 0 ohma. Znači kad dodirnemo, dobro, nije baš perfektno, ali čekaj, zašto toliko varira da je još jednom? A, nisam dobro pritisao, da, 0 ohma, to je okej. Tako da, ovo mi sve deluje okej, imamo još par kondenzatora ovde. Ja ne vjerujem da on ima problem sa pločom ovdje, ja mislim da je njemu baterija ga zeza, otišla je u režim mirovanja i ugasio je BMS punjenje. Sad, šta možemo da uradimo? Ja ću da je prevarim. A kako ću to da uradim? Ja ću da upalim moje linearno napajanje i mi ćemo direktno da dođemo na bateriju. Izvadit ću je opet. Sada ako vidite sa ove strane, nećete vidjeti. Ajmo na mikroskop opet. Ako dođemo ovdje, vidimo da na bateriji imamo dva inputa ovdje, je zavareno, ide direktno unutra u ćeliju. Znači imamo B plus ovdje i B minus ovdje. Znači, šta treba da uradimo? Umjesto da pokušamo da punimo odavde gdje će prolaziti kroz ovo kolo i on mu neće dozvoliti, zato što on već zna da je voltaža ovdje niska, mi moramo da dođemo na bateriju ovdje. Sada, koliko smo rekli da je 3,8, znači ako ja sad stavim moje napajanje na 0,8, dobro, i stavit ću na 1 amper na primjer, idemo output. Sada, ako obratimo pažnju vamo, DC power supply, ja sam stavio da bude voltaža limitirana na 3,8
i maksimum da može da ide na 1 amper. Pa ćemo vidjeti sad šta se desi kada ja prikačim ova dva terminala na moje napajanje, da vidimo da li će da baterije vuče struju. Ako prima struju, onda je verovatno samo niska voltaža i ovo će im verovatno i da proradi. Pa ajde da testiramo. Znači, samo nemojte da zajebete ovde plus i minus, zato što ti piše plus i minus. Mislim, plus je s leve strane, a minus je sa desne. Ako ne piše slučajno, samo pre što krenemo, jedan brzi trik, uđete, stavite vaš multimetar na režim DC ili jednosmerene voltaže, uzmete pipalice i stavite ih. I recimo sad da smo pogrešili, gledajte onaj multimetar s leve strane. Ako stavimo na pogrešnu stranu, pisaće minus. Evo ga, piše minus 0,02,9 nešto. Znači sad ja znam da je polaritet obrnut i da ne piše meni ovde na ovoj ploči. Onda znam da u stvari ovo je plus, a ono je minus. I sad kad je vratimo kako treba, taj minus nestane. 2,9. I sad nema više minus. Tako da ako ne znate koji je polaritet, onda uradite taj trik pa ćete znati. Ok, sada gledamo DC power supply i da prikačimo ovaj B plus i B minus i da vidimo što se dešava. Znači ovo vamo i ovo vamo. I gledamo vamo, nemoguće da sad izgubilo, a ne, evo ga, nisam dobro konekciju. Znači povlači 1 amper, direktno ide u bateriju i voltaža je trenutno 3,77. I sad će da raste 3,78, 3,8. Sada kad je dostiglo ovaj ograničenje, kako se zove, laboratorijsko napajanje, onda sada kako pogledate onaj current s leve strane, on opada. Što i treba da se desi. Sada ću ja malo da držim ovo duže, da je napunim da dođe do neki 3,8. Mislim već piše da jeste, ali držat ću još malo. I onda ćemo je brzo vratiti i pokušati na USB-C da ga punimo i da vidimo da li će dozvoliti da se ovo puni. Kablić, evo ga vamo. I da vidimo šta se dešava sada. Upalit ćemo DMM info. Opet 5 volti, 0,47. Znači isto je, nije se nešto drastično promenilo. Znači moramo još da je napunimo. I još uvek piše 0,47, znači pola ampera. It's the same. Sad mene interesuje da li napon stiže uopšte ovde i koliko je ovde prikazuje. Znači idemo na mikroskop samo još jednom. Dok je to sad sve prikačeno, ako stavimo ovde šta piše na multimetru, 3,5. Jel ide na gore? Znači vidimo da multimetar još uvijek prikazuje 3,5, evo ga ide polako na gore, samo jako polako. Sad ako ovo ostavimo, možda je 3,6 ili 7 ili 8, gde je moj odsek, ne sjećam se. Ok, skidam ovo i opet ću doći sa napajanjem da još brže da ne čekamo sad tu ako je samo to problem. Još uvek 5 volti i 0,47. Ali interesantno je zato što uopšte ne prikazuje ništa i kad držim dugme, trebalo bi da bude neki reset ili nešto da ja vidim po ovoj voltaži i amperaži da se promeni, ali ništa se ne menja. Nothing. Interesting. Daj da vidimo šta još radi, da li se taj napon sada pada ili ne. 3,7. To bi trebalo biti dovoljno da on počne da se puni. Znači imamo napon, ali ništa se ne dešava. Interesantno. Sad idem okolo i samo gledam šta se dešava ovde. Da li imamo nešto na MOSFET-ima? Ne. Ovamo? Ne. Nemamo ništa ovde. Ovamo? 3,7. I pada. Ok. Sad želim da vidim da li ovo dugme uopšte radi, jer ako dugme nas zeza, onda može. Sad kad je bilo dugme. Ok, idemo u režim beep moda, dođemo vamo na dugmić, on je tu ispod, znači nije taj, radi. Znači kad pritisnem dugme, dobijamo 0 ohma, znači dugme je ok. Nije problem dugme, ja mislim još uvijek da sam nešto skeptičan kod baterije.
Daj da upalimo ovako i da vratimo punjač. That's the same. Skinut ćemo ovo. Ok. Sada skidam sve ovo, hoću da vidim drugu stranu ploče. Da, ovdje nema puno čega šta da crkenzi. Mic. RX, aha, imamo ovdje i onaj test pointove, VCC. Ok, uzimamo termalnu kameru, pa da vidimo da li se nešto vidi na samoj ploči. Mislim, možda ima, možda nema. Ovo su reflekcije, sad ne vidite zato što mi ovo smeta, stavit ću je ovdje ovako. Znači, to što vidimo na metalnom, to je reflekcija od svetla od gore, zato se vidi to. Ali to nije u stvari problem. Ali ne vidimo nigde da je ploča topla ni usijana. Sa ove strane, isto ništa. Ok, vratit ću ploču u ovu poziciju, vratit ćemo LCD, vratit ćemo ovo i sad radi lakšeg testiranja treba mi ova ploča. Sad je to lepše. Ok, sada imamo pristup ovoj ploči, imam par SMD komponenata ovdje od gore, ali ništa spec, par diodica, looks fine. Dobro, daj da mi prikačimo ovako i vidimo da isto se ponaša, ništa se tu nije puno promenilo. Sad dolazimo ovamo da vidimo da li se nešto usijava. To je moj prst i odsjaj, nemamo ništa. Ovamo, ovdje greje nešto sa druge strane. Zato je bitno da staviš prst ovako da vidiš što se dešava. Yeah, that's interesting. Ok, gasimo to pa ćemo okrenuti ploču, ali bez LCD-a sada, zato što ne mogu da okrećem ovako. Sad šta je to? Definitivno ima nešto, ali ne znam šta. Ovaj IC se blago greje. Da li je on loš? Pitanje. Možda. Ok. I to je bilo na ovoj strani. This thing. To big chip. Šta je ovo? CUE HFB. Yeah, this is the charging IC. Ovo je taj koji odgovara za punjenje. Možda je on loš. On mi je sad sumnjiv. Sumnjiv je zato što se on jedini greje, a ništa se drugo ne dešava. Sada ja bi njega tražio na internetu pa ću se vratiti da vidim šta on tačno radi i da li imamo zamenu koju mogu da iskoristim ovdje, pa se vraćam uskoro. Aj, čao. Ok, poprilično sam siguran da taj mali charging IC nije u redu i na svu sreću našao sam ih. Pokazat ću vam sad na desktop. To su ti mali charging IC, to je njegova oznaka u stvari SY6970QCC. To ti je High Performance Voltage Regulator for Computers. Znači, ovo je u stvari mali tablet, što je mobilni tablet, mobile phone ili iz telefona. Tako da, poprilično sam siguran da je to on. Vidimo da je QFN24 Package for Efficient Integration. Tako da, ja ću se sad javiti Igoru da vidim šta on kaže, jer moram da ih poručim, tako da nemam ja ovo na stanju, mislim ko će imati sve ove razne čipove na stanju, tako da ja ću mu to sad javiti da vidim da li želi da poručimo. Ako odgovori da, ja ću da poručim ovaj mali čip. Kad stigne, mi ćemo da ga zamenimo i da vidimo da li će onda ovo da radi ili ne. Tako da, vidimo se posle. Aj, čao! I konačno, stigli su ovi novi, kako se zovu, naponski regulatori, tako da danas moramo da zamenimo na ploči, pa da ne trošimo puno vremena i odmah da se prebacimo dole na Crotchcam i da vidimo ove male IC-ove što su stigli i da zamenimo. Verovatno će da radi posle ovoga i sada, ja kad sam gledao ovu ploču, kao u startu što sam spomenuo, video sam da je ovaj ovde konektor u stvari čačkan. To je 100% neko dirao i moja ideja sada jeste da kogod je ovo čačkao, verovatno je tu napravio neki problem, u stvari dodirnuo nešto i to je verovatno prouzrokovalo da ovaj mali IC crkne. Sada, to mi je samo teorija, ne znam puno istoriju, ali to mi je pretpostavka, tako da daj jednu pincetu. Idemo u stvari na mikroskop i da vidimo ovaj mali naponski regulator kako izgleda. Znači znamo da je to on, to smo pogledali u startu. Ok, daj da vidimo ove druge, to su oni. Oznaka na njemu, to nije njegova oznaka, kao što sam rekao, to je manufacturing oznaka, znači tu oznaku koju vidite na nekim IC-ovima ne znači da je to njegova fabrička ili oznaka i to je sad malo zeznuto. Kao što vidimo ovde, moj je drugačiji, piše CDDCAZ, ali po fabričkom kodu je isti, navodno. Sad jebemo čekaj, ja nisam se upalio. Wait.
Tako da to ne mora da znači ništa nekad, to je u stvari jedna od najvećih komplikacija, je kad pročitate nekad ovu šifru, to nije model tog čipa, ni serijski broj, nego to je manufacturing code. Znači, to je kod za proizvodnju i to je interni njihov kod. Znači, oni znaju šta je specifikacija ovoga, ali mi ne znamo. I onda moraš da se snalaziš. I sad, mislim, to je sad 2 novog videa, napravit ću drugi video za to. Znači, mi moramo ovo da odlemimo i da stavimo ovaj drugi nazad. Šta ćemo da uradimo? Doći ćemo sa flaksom i sa duvaljkom, zagrejat ću ovaj deo, skinut ću ga, očistit ću padove sa platenicom i kad očistim stavit ću moj olovni lem, žicu na njega, da budu padovi sa olovom, a ne bezolovni, i vratit ćemo ovoga nazad sa duvaljkom i onda ću ja sve to da sastavim nazad i da pokušamo da vidimo šta se desi, da li se nešto promenilo ili ne, to jest kad prikačimo na USB punjač njegov. Tako da, ja ću polako da krenem, a vi uživajte u novom hit singlu što smo ja i Mija napravili, pošto ona oduševljena sada gleda onu seriju Cobra Kai, najnoviju, mislim nije najnovija, sad ima već 3-4 godine stara, i toliko se zarazila sa tim karatem i glupostima da me tera da stalno slušamo te pesme. I onda, pošto sam ja svirao još davno gitaru, to jest, mi smo napravili mali hit single za kanal da bi koristili pesmu u tokom ovakvih popravki, tako da uživajte u novoj pesmi, a ja ću polako da krenem.
Ok, spremni smo, ovo je moment istine, vraćam bateriju ili konektor za bateriju. Dobro, ovo stavljamo ovako za privremeno da ga ne moramo skroz zatvarati. I palimo DMM info, uzimam njegov original kabel i da li će da radi? Who knows? 1, 2, 3. 0,4 ampera. Nah, does it want to turn on? Come on, you bastard. Držim dugme za paljenje. Ništa. Ali ne prikazuje ništa na ekranu da se puni ili nešto tako. Nema neki indikator. Ok, prošlo je neki pola sata, možda i 40 minuta, ne znam ni ja. Situacija je potpuno ista. 0,43, znači, ajde da kažemo 500 mAh se puni, ali u stvari se ne puni. Znači ovdje ima još neki dodatni problem, tako da nema neke svrhe da ga ostavim prikačen. Sljedeći korak jeste da mi njega opet rastavimo i da vidimo na termalnoj kameri šta se tačno dešava. Kako da uradimo samo, morat ću ploču opet da izvadim. Ok, vadimo ploču. Sada ćemo da samo prikačimo bateriju i ovu pomoćnu ploču za punjenje i da vidimo što se dešava na drugoj strani ispod termalne kamere. To nam je sada plan, da vidimo da li se išta ovdje promenilo. Jer ovo je taj čip koji smo zamenili, trebalo bi da radi. Tako da palim termalnu kameru. Ok, kamera je spremna. Vidimo, ovo su refleksije, to je moj, evo ga, gde mi je prst, evo ga prst. Znači prst mi je ovdje, to su refleksije od drugih stvari na ovom limu, to nije to. Vidimo gde mi je prst ovdje, da je on potpuno hladan. Sada ako mi prikačimo njegovo ovo napajanje ili USB-C konektor, klik, vidimo da povlači opet ovi 0,4 mAh i vidim, evo ga, ovdje mi je olovkica, malčice se on opet greje. Znači vidimo da taj čip ovdje, evo ga ovdje, sa ovim hladnim se bolje vidi, on se opet greje. Znači imamo još neki problem. Daj da vidimo samo sa druge strane ali ima nešto. Ovako ćemo preokrenuti. Sklonit ćemo, u stvari ne moram da sklonim. Ovdje ima nešto. Ali tu nema ništa, to je na drugoj strani ploče. Znači vidimo da se ovdje greje. I ako pratimo i ovdje, znači za punjenje. Ali sa druge strane. Znači ovdje imamo blago zagrevanje. Ali vidimo i na ploči da ako stavimo prst, da, evo ga bolje. Znači nešto se ovdje greje. I osjeti se prstom. Ok, the fuck's going on here? Alrighty. Samo još jednom da vidimo. Znači ovaj čip je tu. Cool. Ispod shielda je. Ok. Ništa, gasimo sve ovo. I da vidimo što se dešava ovdje ispod. Sa shielda imamo ovdje malo ovako kvakice. Pokazat ću vam sada na mikroskopu. Nisu teške za skidanje. Evo ovako. Vidite taj mehanizam, to je u stvari lim između dva sendviča, evo ovdje tu. I sve što treba da se uradi je da se digne na gore ovako. Klik. I to se uradi sa svih strana. Tako da idemo na crotch cam. I dižemo cijeli lim. Dobro, imamo ovdje jedan termalni pad. Ali, ja vidim nešto ovdje. Sad idemo na scope da vam pokažem. Pre što idemo dalje, daj da upalim samo mene. Ako dođemo ovdje, šta je ovo? Ajde nek neko pogodi. Ovo ovdje, to je otisak prstiju, neko ovo dirao, znači jeste neko ovdje bio. I zašto su skidali ovo uopšte? Evo su otisci prstiju, vidite? Tu i ovdje. Znači nije ovo fabrički što sam rekao. Ovo. To je definitivno neko matrikukiso ovdje. God damn it. Šta se ovdje grejalo? Ne znam, moramo da idemo na crotch cam. Sad ne znam, skinuli smo shield. Moram da vratim ovo nazad. Pre što mi sad to upalimo, uradit ćemo ovako dok je ugašeno sve. Ladna je. Znači nema ništa. Ako pokušamo da upalimo, da li se ište greje? Aha, greje se. Znači ako pokušam da upalim ovako, what is that? To je ovaj čip ovdje. Ok, a još nešto? Znači imamo ovaj čip ovdje se greja, ali u ćošku, to je malo neobično. Kad se nešto greja ovako samo u jednom delu, to je meni već znak da nešto nije u redu.
jer on kad radi kad radi i funkcioniše kako treba, on se ravnomerno zagreje. Daj da mu ugasimo bateriju i vratimo bateriju. Što sad desi? Ne, sad je hladno, ne vidite od moje ruke. Znači, tu je taj deo, ali se više ne greje. A šta ako mi stavimo sada njegovo punjač, 5 volti, isto 0,4 mA i šta vidimo? Vidimo, ja mislim da se ovo zagreva opet, jeste. Znači, greje se ovaj mali regulator i greje se ovaj čip što god ovdje bilo. I ovdje možda, šta je tu? I ovo se malo greje. Ovo se greje, definitivno. I ovo se greje, definitivno. Možda ima neko blago zagrevanje ovdje, ali nije drastično. So it's this one. Jest. Ok, ništa, gasimo ovaj termalnu kameru, znamo sada, njega smo zamenili, 100% sam siguran da je ispravan, tako da nije on. Imamo ovdje problem. I da vidimo what the hell is going on. Idemo na mikroskop opet. I šta je to? To bi bio ovaj čip ovdje, šta piše na njemu, MediaTek, it's the CPU! Znači CPU se greje. MediaTek ARM MT8365V. Da, ja osjetim da je bio vruć. Ok, pa što? Što se ti greješ? Je li ovo flaks od mene ili od... Ovo, moguće da je... Mislim, tu sam radio, to je ok, to sam vjerovatno ja morao da se očisti. What the f... Šta je ovo? Oh my fucking god. Yeah. Ovo je fucked. Gledajte ovo. Ovdje je neko bio i nešto već radio ovdje. Pogledajte kako su zalemili ovo. That is fucking crap. Dobro, dodiruje pad, ali nije baš najbolje. Zato je bitna vizualna inspekcija, jer taman misliš da si našao problem, u stvari nisi. A vidimo tragove flaksa. Znači, ako dođemo ovdje, tu, vidimo tragove flaksa. I sad ako to pipnemo, ali... Ovo je rosin. Kako znam da je rosin? Zato što se tako kida. I jako je tvrd. Znači, neko je koristio neki rosin ovdje, ili kalifornijum, da nešto ovdje radi. Evo, vidite? Vidite kako se sad onako kruto kida onako. I nisu skinuli to sa ploče i ostavili su ovdje. Yeah, that's shit. Ok, šta još imamo? Evo ga, još jedan problem. Jel neko vidi šta se ovdje dešava? Čekaj da stavim na stranu da mi se ne trese ruka, jako je sitno ovo. Evo, ova lokacija. Dođemo ovako. Ovo je maksimum zoom, 75 puta. Eto, ali neko sad vidi ovdje problem? Znači, ovdje fali komponent sa ovog pada i ovdje. Ovdje fali cijeli pad i komponent ovdje. Ovo nisam siguran, to mi izgleda fabrički. I ovdje je presečen. Presečen, ne znam, nije izgrebanje. Skliznuo je s nekim alatom, najverovatnije se to desilo. Znači, skliznuo je sa nekim alatom, udario vamo i očupo je ove komponente sa ploče. Jao, my lord. I ovdje izgleda sumnjivo. Ovo nisu fabrički padovi. Fabrički padovi imaju ovako kao lem lopticu. Gde je lem ostao ovako. A ovdje vidite kako izgleda? Ne mogu bliže da dođem. Tu je nešto bilo. Aj, stavit ću vam na stranu nekako. Da vidite. Ovo će biti nepopravljivo. I can already see it. Ne mogu više da uveličam ovaj maksimalan zoom i pod uglovima je čudno da se vidi. Ja vidim sad bolje na okularima, ali to nije fabrički pad. Pa evo i s ove strane, evo sad se vidi. Ovde. Imamo i tu trunku nečega. That's shit. Znači i ovdje je nešto radio. Evo ga, flaks koji se skida. This is shit. A šta je on tu radio? Koji je to čip? Ovo je memorija, it's RAM, ovo je RAM memorija. Šta je on radio kod RAM memorije? Oh my god. Ne vidim nešto drugo sumnjivo, ali ako pogledamo na primjer ovdje gdje on... Da li je on tu bio? Nije. Evo ga. Pored ovog kondenzatora i otpornika, vidite kako izgleda lepo ovaj mali lem blob. To je fabrički lem blob, to su ostavili tako u fabrici kad se proizvodi. Ali kad dođemo ovdje... Jel to izgledaju kao fabrički lem blobovi? Ne. Tačno se vidi da je ovdje nešto bilo. Ima svoju nogu i ovdje lema sa strane. Znači ovdje je bio komponent, ovdje je bio komponent
ovde je bio komponent, ovde je verovatno bio komponent, ovde je isto bio komponent, ovde sam siguran verovatno nije bio. Znači ovde izgubljeni delovi, sve nešto nakrivo, this is fucked. Nije. Ali meni je rečeno da on tu nije ništa radio. Da li je on kupio u kvarnom stanju, ne znam. Moram to da proverim s njim. Ništa, idem ja da se javim njemu, ovo je, oh my god. Idem da se javim vlasniku pa da mu prenesem šta sam našao ovde. Ja sam bio pod pretpostavkom da ovo nije čačkano, ali vidimo da jeste. Tako da ja mu šaljem sad slike toga pa se vraćam kad popričam s njim. Aj čao! Okej, popričao sam sa vlasnikom i jeste, on je kupio ovo u neispravnom stanju, ne znam za koliko, toga nisam ni pitao, iskreno niti me puno interesuje, ali njemu je rečeno kad je kupio ovo da jeste neispravno, da nije čačkano, da je navodno taj prethodni komu je prodao, ja samo citiram da je prethodni taj koji je prodao ovo njemu naglasio da je, i sad citiram, dizao i spuštao napon na ploču. You can't make this shit up. Druže, nisi ti dizao i spuštao ništa. Znači, uvalio si neispravnu ploču koju je vjerojatno, da li je on ili je nosio negde, ne znam. Ali očigledno ovde ova ploča je, ovo je baš Hiroshima. Ovde nije samo problem ovaj charging IC koji sam ja mislio da jeste i sad, eto, meni je toliko krivo zato što potrošio sam vremena na ovo, poručivao sam deo, čekao za isporuku, sve je to bilo cimanje, da se na kraju ispostavi da je u stvari neko prethodno ovo dirao. Oh my god, ne znam. Ja ovo dalje ne mogu ništa, rekao sam mu da ovde fali komponenata, da, ajde na kročkem da vidite šta pokazujem. Ja sam mu objasnio da ovde fali red komponenata gore, da su ovi kondenzatori skidani ili vraćani, da je ovde grejan RAM memorije, da se CPU usijava ispod termalne kamere. Ne verujem da je više BQ čip u stvari problem. Ovde je problem što je neko nestručan pokušao nešto da uradi, ne znam šta, navodno dizao i spustao napon, šta god to fucking značilo. I uništili su ovu ploču, tako da ja i sad da kupim ili da nađem ovaj CPU, a verovatno ga ima da se kupi, ja ne znam šta je ovde bilo. Ja nemam šemu za ovo, niti želim više da trošim vremena na ovo, zato što i da kupimo, šta sad da kažem vlasniku, ako kupi to, ovaj CPU, zamenim ga, koja je njemu šansa da će da radi bez ovih delova? Vrlo klimave je, mislim, manje od 95% neće da radi. Drugo, i da radi, ja ne znam da li je on nekako vezan i programiran za ove ostale čipove. Ne znam. Znači da ga zamenimo i da su ovi delovi tu, opet je sad problem, ne znamo da li su serializovani. Znači ovo je potpuna glupost. God damn it. Ništa, ja sam mu rekao da ne mogu ništa više ovde da uradim, svakako ovo je bilo potpuno glupost, a i lekcija iza mene, znači, eto, može da se ispostavi da neko kupi nešto neispravno. Kako je sad taj što je kupio ovo mogao da zna da je ovo rađeno na ovoj ploči? Nije mogao da zna. Mogao je samo da čuje šta je prethodni njemu rekao, a rekao je da je dizao i spuštao napon. Whatever the fuck that, ja ne znam i šta to znači. Šta je dizao i spuštao napon? Na čemu? Ne razumem. I nije to potpuno istina, očigledno si nešto radi na ovoj ploči i ova ploča je sada za faktički smeće. Ja ne mogu ovde ništa da uradim. Meni je krivo zbog ovoga što ovo kupio, zato što je, kako se kaže, he's been misled, znači vukli su ga za nos očigledno i slagali su ga kad su mu prodali ovo da ovde ništa nije rađeno, a očigledno je pokušana popravka i sada popravka dalje nije moguća zato što da nisu možda dirali ovo, možda siguran sam da bi možda bila uspešna popravka, ali pošto oni nisu znali šta su radili, this is game over. A sumnjivo mi je bilo u startu, sam lepo rekao da ovaj konektor je neko dirao. Jer rekao, možda je nešto tu, ali nešto ne vjerujem da je fabrički tako baš došlo. Nije strano, zna nekada se desi da u fabrici nešto se desi i onda neko s rukom to prepravi brzo i pošalju i kažu ok, radi. To je jako retko, ali dešava se, pogotovo po kineskim nekim pločama kao što je ova. To nije sporno. Ali nije mi palo na pamet da dignem ovaj shield da pogledam da li su ovde čačkali. Ne znam.
Ne znam ljudi, eto, barem ste vidjeli sad kako bi možda mogli da popravite, ali dalje, mislim, nemam šta sad da radim. Ovo je nažalost bačeno vreme, lekcije za mene sljedeći put da proverim sve pre što idem dalje, zato što, eto, otisci kažu gde je trag bio, samo što ga ja nisam digao da proverim, tako da, to bi bilo to ljudi, nažalost, eto, ovaj put nema popravke i nema neke svrhe da idem dalje, kao što sam objasnio. A za vas, eto, vidjeli ste kako barem da se možda može popraviti, u ovom slučaju ne može. I nemojte zaboraviti, alat u glavu, pamet u ruke, smeš like i vidimo se u sljedećem videoklipu. Smorio sam se, aj čao.